I pozdrav svima, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Kao što vidite po naslovu videa, postao sam lider drugi put na Balkan School Samp serveru. Naravno, kao što vidite, vratio sam se na Samp, aktivnije igram, tako da možete očekivati razne klipove, rokanja i neke nove serijale na mom kanalu, tako da uživajte u klipu. Daj drago. Šta će ti? Kjer, ono koji Imaš sa... pancir. Kako ti šta ti imaš Petrin boost pageta, kako ti svaki se... sad, nemoj da mi iskidaš reketu, znam da sam ti iskidao svih 5 reketa. Hitan, 5 healtha. Aj zona, što mi iskidaš reket? Pobego, Hitan, pao. Bad boy. Bad boys. Vidim što ležimo kao dva indijanca. Kad ne budu došli, kako će da nas kao... Eto, oni izuzimaju zonu dok... Gdje je bre ovaj što zauzima? Sakriju se među kutije, a? Eno ga. Da ga Hitan, vidiš? 2 put, 3 put, 4, 5, 6, umri, pao. Odujem. Evo ga, juri mene da me taza. Ajde! Nukao sam ga. Znači ti pokopim dino koje je ovo pao. Sedite vi, ne, sedite vi, ne treba video. Ispred, ja nisam. Ma ne, ljubite bata, brate. Stan digla. Evo ga Kers! Skucan! Hitan, 2 put, 3 put, pao. Virija! Aca mi je rekao da ga stvarno puno voliš. Kako sam ubio Radoslava Trojića? Kako sam ubio? Što? Nema šta pisat, da, spremio, pogledaš u chat. Ljudi kao vi. Može. Ti mi izaćiš iz van šopa desno. Pusti vrnjanci, pusti vrnjanci. Kod paketića gore. Da. Virija ide na njega. Nokan. To. Da se krenuo. To ono Hokaj. Hokaj svekera sve. Šta će Oh, na ne. live-a samo padaju? Ne bojš se porto. A brate, sam rekao vi por. Portaju se. Jednog sam sačio kuburama. Snimajte, to ne sme da radi, Ne, pao, ne bojš. Jednog sam sačio, još ako sam ga sačio kuburama. Idite vi port, alo. Pao. Vi port, majmuni, slušajte, ljubi vas bata.